Ljubičevo je jedan od najvećih turističkih potencijala koje grad Požarevac posjeduje. U Ergeli su u toku radovi na rekonstrukciji trkačkih štala, pešačkih staza, rasvete, a radi se i novi krov na manježu. Cilj je da se vrati stari sjaj Ergeli koje ona i zaslužuje. U razgovoru sa direktorom Ergele Ljubičevo i gradonačelnikom saznali smo kakve nas još novine očekuju i kakvi su planovi za budućnost. Mirko, evo nas u našoj oazi u Ljubičevu, radovi su u toku, vidimo puno novine. Pa radovi su u toku, neki radovi se privode kraju već, radi se na popločavanju, na ovoj rasveti, renoviranju štale i manježa. Pri kraju smo sa rasvetom. Kad je rasvet u pitanju, tu se vidim radi cijela dužina staze. Da, cijela dužina staze, oko 75 svetiljki novih će biti led rasvete, tako da će biti lepo osvetljeno i moći će noću da se šeta, da se boravi u prirodi. Ono što posebno videli smo i oko staze za trčanje, biće rasveta. Da, i oko staze za trčanje rasveta, tako da baš bit će lepo osvetljeno. Mene zanimaju i radovi u štalama koji su, ja mislim da do sada nismo imali ovakve radove. Do sad nismo imali ovakve radove i ovakve uslove u štalama, tako da bit će jedno od najlepših štala u Srbiji sad sređeno. Gradonačelniče, vaš stav o svemu ovome, jer ja mislim da je Ljubičevo zaista ono što mi imamo, neko naše najveće blago, ja mislim, ovde na teritoriji grada Požarevca, pa svi ovi radovi su, ja mislim, samo jedan uvod u ono što nam tek predstoji ovde. Ovde smo u Ljubičevu, radovi se izvode zahvaljujući saradnji lokalne samouprave sa vladom Republike Srbije. Ukupna vrednost radova je negde oko 70 miliona dinara, od toga 40 miliona dinara vlada Republike Srbije, a preko zapravo 70 miliona dinara je sve zajedno. I direktor je rekao da već dao neke osnovne podatke, znači kandelabri ovde koje će se raditi, u pitanju je led rasveta, zatim imamo nove popločane staze počevši od uprave, pa evo sve ovde do kraja same Ergele, ovde pored sportskih štala u Ljubičevu. Ono što je zapravo i najbolje u celom ovom projektu jeste što pored ambijenta koje sređujemo, rade se i ove dve sportske štale, radi se manjež. Videli ste i snimili ste da su sada tamo uslovi kako za grla, konjska grla, pa stvarno možda i sada trenutni najbolji u Srbiji, ako ne i šire. Zašto je to stvarno potenciran? Zato što tako jeste. Videli ste nove podloge, novi pod, pesak, cigla, radi se led rasveta u boksovima, sve se obnavlja, ventilacija, izolacija, novi prozori, zatim i uslovi za radnike Ergele Ljubičevo, koji će imati i tekako i svoje posebne i kabine i kancelarije. Prema tome, stvarno ovo je jedan veliki projekat koji realizujemo u već nekoliko faza dve godine. Iza nas završeno je sistem za navodnjavanje budućeg lavirinta samoodrživog, o kome smo pričali isto također pre dve godine, a sada realizujemo taj projekat. Pošto je to sada završeno, već može početi uskoro i realizacija gradnje jednog takvog lavirinta.